E sad, meni je to, kad sam pročitao, njegov, oni su počeli da rade, to grupa naučnika, sad u pojasu Gaze, pre nekih mjesec dana istragu oko toga, novu istragu, da je rušio da Amerikanci, on na čelu i na onu stvari. Ja sam ga zato kontaktirao, tražeći tu priču oko mini neutronske bombe, ali smo se vratili na ovu priču o koroni, budući da je ovaj, to. E sad, ta priča oko mini neutronske bombe izuzetna, znači prvi put su koristili kod nas. I to je, ovaj, to je ono čudo što niko od nas ne može da objasni, dakle, tragovi plutonijuma u zaraženim, u ljudima koji su oboleli od raka kod nas. Odakle plutonijum? Jer kod nas su, recimo, obeležili plutonijum i u generalštabu tragove, ili konkretno imate u filmu ova smrtonosna prašina, tragove plutonija zabeležili su, recimo, kod Bubanj potoka, ona kasarna što je bila gde se skupili, znači tu su zabeleženi tragovi plutonija, mi nismo znali šta je to. Nismo znali odakle siromašeni uranijum u, ne znam, 236, ovo je 239 plutonijum, znači razlika je nebo i zemlje. On mi kaže da su prvo kod nas testirali, pa su posle 2006. Oni krenuli istragu prvu 2006. 2006. To isto je bila u Libanu, da su eksplodirale dva projektila, jedan krater je beležio neverovatnu radioaktivnost i tragove plutonijuma u nekim, u metalu, u nekim, a ovaj drugi je bio normalan. I onda je on krenuo da radi s tim i onda je na osnovu njegovih nalaza fizike napisao to. 2006. taj Gajdanci mu prilazi u Londonu, tu se upoznaju, Gajdanci mu opisuju oružje, Gajdanci taj pravi film za Rai News, film sa nekim Italijanom, kad dolazi do Fleischmana, to je čovjek koji je posmatrao hladnu fuziju, tako se to kaže. Elem, Gajdanci umire kad je bio sam u kući, ovo je njegov producent koji, postoji knjiga koja je izašla 2000 neke godine, taj je nestao posle knjige kada je dobio tri metka neka u ovome, Fleischmann takođe umire, umeđu vremenu umire i prvi asistent Fleischmanna koji je posmatrao hladnu fuziju i onda ja pitam, a kako ste vi, kaže, pa bit ću ja mrtav, ali za sad sam dobro. Znaš, tako da je ostalo dva, tri čoveka još. I oni će nam ispričati tu priču o merenju radioaktivnosti kod nas. Dakle, o profesorka s kojoj sam bio, malo pa sam mi pominjao, ona mi je rekla šta se mi, meni se zaista to nije događalo ranije da imam te nesvestice blage i to mi se ponovilo 4-5 puta. Kaže da je to u principu, da su to ove znaci neke radijacijske bolje.